Dragica Stevanović iz Užičkog sela Volujac uz podršku Užičkog centra za organsku poljoprivredu u proces organizovane konverzije konvencionalne u organsku proizvodnju koka nosilja uključila se među prvima. Pa svaki početak je težak, zna se to, ipak malo neko iskustvo, već sad stvarno imam jedno drugo mišljenje, jedno iskustvo da bi se to proširila. Pa ja bi isto preporučila ljudima koji u to sumnjaju da počnu sa manjim količinama, da se ne upustaju u neke sad pa da kažu, znači početi sa malo i onda kako ste zadovoljni tako i povećavati. Obrad Negovanović iz sela Ljubanje odlučio je međutim da u celu priču uđe sa velikim jatom kokošaka koje broji nekoliko stotina grla. Mi smo mislili da možemo sa jedno dva boksa, dva ta objekta da to odradimo. Međutim, sada svaku turu nam treba poseban boks za pevce da bi njih sklonili. Tako da su to mnogo teža i veća priča nego što je u samom startu bila neznanica, jer često neznanica. I malo ljudi ima tu koji rade i koji mogu to da pokažu, da kažu i pitanje sad ko hoće da ti kaže. Uz potreban veliki prostor, koji doduše kažu da im je bio i predočen, u delu koji se odnosi na ishranu živine, a što je i osnov cele priče, još uvek je najviše nedoumica. Naprimer, nije mi bilo nikada da mora za kokoška sima lucerka, da mora kukuruz, da mora dve vrste žitarica. Nisam shvatala koliko je ta, naprimer, trava bitna za kokoške. Problem je, nema ko da ti kaže. Koliko sam ja video ovdje kod nas, prvo nema čovjek koji će da ti kaže da ti napravi recepturu za hranu. Da to bude ono pravo za kokošku, a da to bude zdrava hrana. Sve u svemu, sledeći do sadašnje iskustvo, poljoprivrednici koji su u ovu priču krenuli ističu da, iako proces dugo traje i uz brojne prepreke koje se moraju savladati, imperativ zdrave hrane i zadovoljavajući tržišni uslovi opravdavaju celokupan ulog. Evo, za Vaskrs je tolika bila potražena da sam imala ne znam koliko ja bih prodala. Po kojoj ceni? Ja sam prodavala po 20 dinara. Mislim da su, znači, ta sertifikovana jaja sa sertifikatom, da se ona plaćaju negde oko 30 dinara na farmi, a da je njihova prodaja od 50 do 70, 80. Pod organskom proizvodnjom u Srbiji inače nalazi se trenutno maksimalno 0,4% obradivih površina, a za ulazak u Evropsku uniju preduslov je da taj procenat bude bar 10 puta veći.